Reality učesnik Zvezdan Slavnić uzeo cigaretu od Anite Stanojlović kako bi se našalio u kazinu, što je jako zasmetalo Anđeli Đuričić, pa je odmah počela da pravi dramu. Što radiš to? Ne sviđa mi se, ajde molim te. Ne sviđa mi se, je li ovo moguće? Govorila je Anđela. Ništa ne radim, rekao je on. Ja te molim da skloniš, nastavila je Anđela.